Ovo je 18. redovna godišnja skupština. Mi danas proslavljamo 19 godina od kad je kolo u Pirotu obnovljeno. I pošto je radnog karaktera, imat ćemo uobičajeni red, znači sa izveštajima o radu, sa finansijskim izveštajem, izveštajem nadzornog odbora i naravno sa planom za narednu godinu. Što se tiče plana, puno je akcije vaših u realizaciji tokom godine. Da li ima humanih ljudi u našem gradu koji vam pomognu da realizujete te neke vaše zamisli i da pomognete onima kojima je to potrebno? Vi ste u ovom pitanju dali i odgovor. Koliko je humanih ljudi, koliko se ljudi odazove na naše zahteve za neku akciju, toliko akcija sprovedemo. Ja sam svima zahvalna i mi još uvijek u Pirotu imamo sugrađane koji prepoznaju naše aktivnosti, kako humanitarne, tako i kulturno-prosvetne i skoro da se svaki put odazovu. Tako da, retko kad se desi, da moramo da same, ja kažem, obično otvaramo novčanike da bismo prikupili nešto sredstava. To nije veliki iznos, i to nije bilo mnogo akcija u toku prethodne godine, možda i zato što mi i dalje nemamo svoje prostorije, nemamo magacinski prostor. Početkom aprila nam je prostorija koju koristimo kao našu prostoriju za prikupljanje garderobe, za pakovanje paketa, dva puta obijena, pokradena, tako da eto, i to malo što smo imali, i to više nije sigurno, ali smo mi, zahvaljujući direktori čitonice Narodne biblioteke, uvijek imali mesto i prostor da održimo sastanke i da čak u ovom prostoru prilagodimo ga i da od neke onako velike akcije, kao što su materice sa 38 bolesne dece od cerebralne paralize, autizma i drugih teških bolesti, sa roditeljima ovde ugostimo i da im podelimo pakete koje uvek planiramo za tu akciju. Sprovili smo i ove godine tradicionalne akcije, poštujući običaje i tradiciju našu, a to je Vrbica, Uskrs, obeležili smo slavu, tako da to jesu mali broj akcija, ali sa velikim brojem sugrađana kojima smo pomogli. Malo smo imali i pomoć parlamenta đačkog iz gimnazije, tako da smo obišli nekih 9 porodica gde su oni pripremili poklone i nosili toj deci. To su porodice sa 3, 4 ili više dece, siromašne, a mi smo pojedinačno, znači svaka prema svojim mogućnostima, pomagali su građanima tamo gde je bilo potrebno, da li su to operisani od malignih bolesti ili neki drugi, ali smo i u tome učestvovali, kažem, onoliko koliko smo finansijski bile sposobne.